novu sezonu emisija Dobar primer. Kao i obično, negde u ovo vreme počinjemo sa đacima generacije, prethodne generacije, i to uglavnom gimnazijalaca. Sa nama danas je Jelena van der Zijden, jedna od dva đaka generacije ovogodišnje gimnazijalaca. I nije ti to sad prvi put da si đak generacije? Ne, bila sam. Verovatno je drugačije u srednjoj nego u osnovnoj školi. Kakav je osjećaj to sada? Sećaš se kako je bilo pre 4 godine? Pa, s obzirom da sam bila i u osnovnoj školi i znala sam da sam bila preponosna na sebe i svi su bili, cela porodica je bila jako ponosna, tako da mi je to bio cilj da ostvarim i u srednjoj školi. I morala sam, dosta sam truda uložila. Išla sam na takmičenje iz raznih predmeta, iz hemije, biologije, informatike, srpskog jezika, književnosti, hemije, ne, fizike, istorije, tako da to... Da li su to bilo interesovanje preneti iz osnovne škole? Pošto verujem da su i osnovne školi, obično dobri đaci u osnovnoj školi idu na takmičenja raznih vrsta i prirodnih i društvenih nauka i sve redom. Pa jeste, jeste. Najviše iz osnovne, da. Dobro. A u osnovnoj školi šta su ti bila pretežna interesovanja? Da li se sećaš ono početka, šta si želela? Da li si bila neka od onih devojčica koja bi htjela da budu, ne znam, učiteljice ili tako nešto? Ne, ja sam od uvek htjela da budem doktor, od malena, tako da sam ka tome od uvek težila. Dobro, i koliko ti je osnovna škola predstavljala, recimo, neki veliki zadatak? Koliko si učila u osnovnoj školi? Da li ti sećaš se nešto što ti je bilo teško, što ti je bilo lako, što ti se najviše dopadalo? Pa u suštini nisam toliko puno učila. Sve mi je bilo jako lako, pogotovo zato što sam išla i u muzičku školu, tako da sam morala svoje vreme jako dobro da organizujem. Išla sam na sva moguća takmičenja, tako da sam jako puno truda u stvari ulagala u organizaciju. To je bilo najvažnije. Učenje i nije bilo toliko teško uopšte. Da li ti je neko pomogao u tome, u smislu i da te upućuje, da radi s tobom, da vežba, da te nadzire? Pa mama na početku, ali s vremenom se naviknem i naučim sama sve da radim. Dobro, šta ti je išlo najbolje? Biologija, definitivno. Biologiju sam od uvek najviše volela i najviše sam truda ulagala u to. Dobro, i pretpostavljam si išla na takmičenje biologije. Jesam, jesam. U osnovnoj školi stalno smo, baš smo imali uvek dobre rezultate i na okružnom i na republičkom. Naša profesorka je bila sjajna. Da li si bila i u Petnici? Jesam, bila sam 2 puta, jednom na biohemiji, a drugi put samo na biologiji. I kako ti se dopalo tamo, taj istraživački centar, trebalo bi da je dobro opremljen? Jeste, prvi put mi se iskreno nije toliko svidjelo, zato što sam dobila neki zadatak iz fizike, a to mi baš i ne ide, ali drugi put mi je bilo fantastično. Stvarno, biologiju sam upoznala skroz nekog drugog ugla i to mi je bilo najvažnije. Da li ti je bilo dovoljno ovo što ovdje imaš u školi? Mislim, mi nemamo baš neku laboratoriju, koliko je opremljena naša škola? Ti si išla u osnovnu školu Pinki? Časovi su bili dobro opremljeni zato što se profesorka jako puno trudila i baš sam pričala sa nekim drugaricama, oni uopšte nisu imali taj eksperimentalni rad. Mi smo, znam, secirali smo i ribu i stalno gledali neke zanimljive stvari, tako da mislim da je osnovna škola Boško Pelković Pinki što se tiče toga bila veoma dobro opremljena. Šta je na tebe uticalo presudno u osnovnoj školi? Mene fascinira kako sve funkcioniše, kako organizam radi, koliko je to zapravo složeno i na tako fantastičnom nivou savršeno. Zbog toga me je najviše zainteresovala biologija. Kad kažeš organizam, misliš na čoveka ili uopšte misliš na prirodu? Bilo koji organizam. Priroda, kruženje u prirodi, da. Dobro, pa ti si to rano pojmila onda da je to celina. Da, da sve se nešto dešava po nekim zakonima prirode i tako dalje. Dobro, znači to te najviše interesuje. Kao gimnazijalka također si se takmičila u tim pomenutim predmetima. Čini mi se da sam ja negde pročitala da je to 9 predmeta kojima si ti išla na takmičenja. Jeste, malo manje nego u osnovnoj jer nisam imala toliko puno vremena, ali da, išla sam iz fizike, hemije, književnosti, informatike, ekologije i biologije. I matematike, da. Malo manje nego u osnovnoj, ali isto dosta. Dobro, zanimljivo je to biologija i matematika, to sve treba da se radi. Koliko si radila u gimnaziju, odnosno na osnovu školu? Koliko si učila? Više, ali opet nije toliko uopšte strašno. Mislim, ne treba puno da bi se bilo 5-0 otprilike. Koliko? Da li može se kaže na dnevnom nivou ili kako? Rekla bih oko 3-4 sata maksimalno. Dnevno? Da, da.
pa nije to malo. Pa dobro, nije, zavisi kako koji dan. Ako se ima neki kontrolni, onda malo više, a inače tako oko 2 sata, recimo. Uh-huh, u proseku. Bila samostalno u tom radu ili da, si imala da. Neke? Uvijek sam bila samostalna. Ništa dodatne časove i neko da ti je pomogao? Imala sam ponekad dodatne časove iz hemije, ali ovako inače ne. Dobro. Takmičenja, to se pripremaš posebno. To su bile neke dodatni angažmani, ili tako? Da, da, zajedno sa profesorima. A da li si imala ovdje, si u muzičkoj si bila, koliko sam ja razumela, u osnovnoj školi, ili tako? Da, da. Da li si u srednjoj školi imala tako neki stalni i važniji hobi, da kažemo? Pa nisam. Mislim, sviram ovako klavir i čitam, treniram i putujem, izlazim sa drugarima i porodicom, tako da otprilike to je preuzelo osnovnu muzičku školu. Dobro. Već su naši gledalci mogli da zaključe da je tvoje poreklo zanimljivo, prosto si van der Zijden, što ukazuje na holandsko poreklo, odnosno tvoj tata iz Holandije. Mama je odavde i to je interesantna kombinacija. Rođena si u Holandiji. Da. I u kontaktu si tamo sa porodicom, je li tako? Naravno, naravno. Živjela si jedno vrijeme tamo? Da, 4 godine, a onda smo se preselili u Srbiju. Dobro. I kako sad kod tebe se to susreću dve kulture? Kako to s tvojeg aspekta se uklapa? Govoriš i holandski i srpski, pretpostavljam jednako? Pa holandski je malo lošije, ali govorim. Zato što sa tatom uglavnom pričam na holandskom, a sa mamom uglavnom na srpskom. Tako da... I tako je bilo od početka? Jeste. Od početka su me učili oba jezika. I tvog brata? Da, i njega isto. Dobro, i koliko tebi to pomaže? Mislim da tvoje poreklo u recimo interesovanjima, u saznavanjima. Trebalo bi da možda imaš neke šire mogućnosti nego što ima neko ko je rođen ovdje i obozom roditelja odavde. Znači, tebi se pružuje mogućnosti i neke druge. Da, smatram da je to jako proširilo moje kulturološke vidike i mislim da je jako važno da znam obe kulture. Odnosno, pokušala sam da izvučem najbolje iz obe kulture i da... I da uvek to pokazujem. Uh-huh. Nisam dugo bila u Holandiji, nisam bila, ja mislim, sad 3 godine. I onda sam ovo leto odlučila definitivno da moram da idem, da bi se ponovo videla sa porodicom. I tada, pošto sam sad malo i starija, sam definitivno videla koliko je velika razlika između Srbije i Holandije. I mnogo mi se više sviđa Srbije, iskreno. Ali dobro, mislim, ima i Holandija svoje prednosti. A šta bi to navela? Po čemu ti se to ovdje više dopada i rekla si da tražiš prednosti jedne i druge strane, kako bi to rekla, šta su prednosti Holandije ili te holandske kulture što si navela i ovdje kod nas? Oni su jako organizovani i jako su, da tako kažem, precizni. Tako da jako su posvećeni tome i mislim da je to jako dobra vrlina koju pokušavam stalno da ističem u sebi. Misliš da im je to generalna osobina pa, naroda? Da, uglavnom, da. Jako fokusirani su na posao, da tako kažem. Dobro. A prednosti naše sredine? Ljudi, definitivno ljudi i kako se ponašaju, koliko su druželjubivi, prijatni, stvarno, nikada to nisam vidjela nigdje drugde. Nisi pomišljala da u neko vrijeme svoje školovanje možda nastaviš tamo, da... Ne mali broj tvojih vršnjaka razmišlja o tome da se školuje negdje u inostranstvu, baš recimo u zapadnoj Evropi. Razmišljala sam o specijalizaciji u Holandiji, ali to ću još odlučiti. Mislim, vidjet ću nakon 6 godina, tako da. Osim te mešavine kultura, kako bi rekla, šta je još utjecalo na tvoje obrazovanje? Časovi kod moje mame u školi. Trenutno učim, odnosno treba uskoro u novembru da polažem za C1 nivo, što je odličan nivo. Mislim, dosta se traži kada se prijavljuje za poslove, tako da mi je to velika prednost. I definitivno bih rekla muzička škola, čitanje, putovanja, zato što su mi definitivno proširila kulturološke vidike i mnogo više shvatam druge kulture i to mi je veoma važno, zato što smatram da niko ne može da priča o nekoj zemlji ukoliko ne zna dobro kako sve funkcioniše tamo. Pa dobro, ne mora baš da zna baš kako sve funkcioniše tamo. Pa da. Ne toliko da se provede. Pa dobro, da, naravno. Da živiš tamo, ali da se upoznaš pomalo, to je jako lepo. Naravno, da. Kako bi sad, koliko si zemalja do sada bila? Onako, prilike. Ja mislim oko 20, tako nešto.
25. Nisam sigurna tačno, ali veliko, puno. Šta je na tebe ostavilo najveći utisak? Ja mislim definitivno Kuba. A to je poslednji gde da, si bila? Da, jeste, dobro. Jeste. Kuba i Afrika. Zato što smo u Africi, smo bili na safariju i tu me je zadivilo kruženje u prirodi, odnosno kako se sve dešava sa životinjama, kako... Kako to izgleda? Ste vi baš bili u onom džipu? Kao da, da, što se to vidi ovaj, u nekim turističkim promocijama i u filmovima, pa vas puste kroz savanu, pa... Pa nismo izlazili, ali da, išli smo, bili smo u džipovima i onda smo videli kako, na primjer, lavovi love, pa onda kako dolazi hijene, kako se druge životinje povlače i to mi je stvarno bilo fascinantno. Nisi se uplašila? Ne, ne, stvarno su bili jako odgovorni, tako da nije nikakav bio problem. A na Kubi? Na Kubi mi je jako fascinantno to kako oni funkcionišu. Odnosno, oni su tamo, Havana je jedan prelep grad koji je uništen, nažalost. I Kuba je veoma neobično. Na Kubi ništa nema smisla. Tako da smo jako puno saznali tih nekih istorijskih priča, međutim i političkih, naravno. Svašta su nam nešto objašnjavali. Dobro, a kako se sad oni ponašaju, koliko su se prilagodili nekoj turističkoj ponudi i tako? Naše znanje o Kubi je to što si pomenula, donekle političko i tako dalje, ali ne mnogo sa turističkog aspekta, kako to izgleda. Mislim da ima turističkih atrakcija koje su vam pokazali, približili. Oni žive od turizma, tako da im je to veoma važno i onda su dosta posvećeni tome. Odnosno, imali smo, mislim da smo gotovo svaki dan u Havani imali po neku ekskurziju, obilazak Havane, išli smo na njihove plantaže, onda razne muzeje smo obišli, tako da su veoma posvećeni turizmu jer imaju izuzetno male plate, tako da im zapravo bakšiš mnogo znači. Dobro. To je jedan deo tvog vremena posvećen putovanjima, što je lepo. Pomenula si da se baviš i sportom, odnosno treninge neke. Je li to neki organizovani sport ili je to vežbanje ili je teretana? Ili... Jeste, vežbam u teretani, idem 3 puta nedeljno i to mi je veoma važno zato što predivan je osjećaj. Dobila sam, dosta mi se podiglo samopouzdanje od kad treniram i mislim da je to veoma važno. Pa to je sad standard, čini mi se, kod vas, vašoj generaciji, otprilike da treningom se zove to teretana, dobro što jeste, i da malo ko ne ide u teretanu. Pa, se čini ili jeste tako? Jeste, primetila sam da dosta mojih vršnjaka ide u istu teretanu kao što idem i ja. Dobro. Kao đak generacije, mogla si da biraš gde ćeš da se upišeš i koji fakultet ćeš da upišeš. Mislim, mnogo lakše nego neko sa slabijim uspehom. Ti si rekla od početka da ti biologija je bila zanimljiva i da si znala da ćeš da budeš lekar, doktorka. Da. I uspela si jesam, da upišeš jesam. Medicinski fakultet u Novom Sadu, ili tako? Da, da. Kakav je bio prijemni, ili ti je bilo teško? Pa i nije bilo toliko teško, međutim mi smo prva generacija koja radi po tim nekim novim knjigama, tako da nisam otprilike znala šta me očekuje, ali stvarno nije bio toliko težak prijemni. I šta sad očekuješ, mislim, ako si toliko dugo želela da budeš u toj profesiji, prvo, šta te je potaklo? Mislim, nisu ti roditelji u toj branši, ne znam, da li si imala nekog bliskog da je lekar pa ti se to dopalo, šta te je navelo na to da izabereš tu profesiju? To je profesija, to je poziv, da. Nije obično zanimanje. Upravo sam to htjela da kažem. Niko se u mojoj familiji ne bavi time, tako da sam ja prva i moja baka je veoma ponosna na mene. Mislim, cela familija je naravno ponosna, ali to je bila njena želja prvenstveno. Mislim, moja pa i njena. Ali podstaklo me je to zato što ja jako, izuzetno volim ljude i jako volim da im pomažem i volim biologiju, pa sam uspela da spojim nekako ta dva sveta, da tako kažem. I prosto taj osjećaj da ja znam da ću ja nekome jednog dana pomoći, ulepšati mu život, spasiti mu život, smatram da ću se osjećati neverovatno i upravo to što ste rekli, mislim da je to moj poziv i zbog toga sam izabrala da se bavim time. I veoma sam emotivna i mnogi su mi rekli da će to biti prepreka, međutim ja mislim da ću upravo zbog te emotivnosti biti jako posvećena svakom pacijentu i da ću pokušati svima na isti način. Mislim, naravno, u to ću se naravno i obavezati. Tako da mislim da ću uspeti u tom poslu. Ti si naravno susretala sa lekarima koji svi mi u nekim situacijama kada si nešto bila bolesna i tako dalje. I svesna si da je to
vrlo odgovorno zanimanje i da nije uvek prijatno. Naravno. I da se susrećeš sa različitim ljudima, različitim stvarima i ništa te to nije pokolebalo. Pa ne, zato što smatram, mislim, ja uvek iz svega pokušavam da izvučem pozitivnu stranu i mislim da će prevagnuti to što mogu nekome da pomognem i barem na neki način da mu ulepšam život. Tako da mislim da ću moći da se nosim sa time, nadam se. Dobro, da li već sad znaš koja te oblast medicine najviše zanima? Nisam sigurna, mislim da je hirurgija, ali mislim da će to sve da se promeni vremenom. Dobro, koliko traje sad ovaj fakultet medicinski? 6 godina. Osnovne studije? Da, u to je uključen i master, a posle specijalizacija 4 godine. 4 godine specijalizacije? Da. To je duže nego što je bilo nešto. Mislim da je bila godina ili dve godine, zavisi šta. Uglavnom, studiranje te čeka dugo. Da. Dugo studiranje. Da. Najmanje 10 godina. Pa da, otprilike. I moram i da čekam i da radim između fakulteta i specijalizacije, tako da dosta vremena. Dobro, i moraš biti prisutna. To nije onaj fakultet koji može da se čas ide na predavanje, čas ne. Vi imate stalno od početka predavanje, vežbe i da. Klinike i svašta. Naravno, da. Dobro. Da li misliš da ćeš imati vremena za neka druga interesovanja? Pomenula si i društvo i porodicu i putovanje i tako. Pa upravo to što sam vam rekla na početku. U osnovnoj školi i nisam imala toliko vremena za sebe zato što sam imala jako puno obaveza i to je zahtevalo veoma dobru organizaciju. Tako da mislim da ću moći da se nosim sa time i da ću se lepo organizovati. Nadam se, zato što pokušavam uvek i da izađem i da čitam i da sviram i da se družim. Tako da mislim da će sve biti u redu. Da li si uspevala da se angažuješ, u stvari znam da jesi, i da si u okviru srednje škole imala nekih projekata, manjih ili većih, sad ne znam, onako društveno angažovanih, tako da kažemo, oko nekih ekoloških, nekih, da li bi nešto izdvojila od toga? Jesam. Često sam učestvovala sastancima udruženja za zdravu opštinu Stara Pazova, tako da me i to veoma interesuje. Snimala sam razne videe za njih, išla na deponiju, tako da sigurna sam da ću naslediti mamu i da ću se time angažovati u budućnosti. Dobro, kako zamišljaš sebe kroz jedno 10 godina, vjerojatno kao doktorku? Pa da, mislim, nadam se hirurga, ali vidjet ćemo još. Dobro, osim da završiš fakultet, šta još želiš u životu? Ti si svojim kolegama, odnosno vršnjacima, gimnazijalcima poželjala, imala si kraći govor kada si primala diplomu i rekla si da pažljivo biraju ono što žele jer se snovi ostvaruju. Da, da. Dobro, u tvom slučaju šta to znači? Pa najviše bih voljela da se ostvarim kao čovek, odnosno da budem, da pomažem svima. Voljela bih da i dalje nastavim da putujem, da proputujem svet i da se posvetim ljudima koje volim. Dobro, želimo ti to sve. Hvala.